Ovdje imam 2 kg višanja i prvo ću ih oprati i očistiti peteljke. Oprane višnje sipam u čiste tegle. I tako napunimo sve ostale tegle. Tegle ću napuniti sa hladnom vodom. Tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 35 minuta. I nakon 35 minuta kuvanja vadimo tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti za kolače, za pite, za razne prelive ili kao kompot. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sok od višanja. Idemo! Prvo što ću raditi, očistit ću peteljke, ovdje imam 2 kg višanja. Kada sam očistila od peteljke višnje, sada idem da ih operem. Višnje sam oprala i sada će mi trebati jedna šnala. Sa šnalom ću vaditi koštice. U ovaj deo da je peteljka bila izvučemo i košticu izbacimo napolje i ostaje nam cela višnja. I tako ćemo odraditi sa svim višnjama. Očišćene višnje prebacit ću u blender. Blender ću zatvoriti i usitniti višnje. I sada ću ih procediti kroz cediljku. Kada sam procedila sok, ostala je pulpa, nju nemojte bacati, nego je pojedite. I ovako ću odvojiti u činicu. I nastavljamo dalje sa proceđivanjem soka.
Sok sam procedila i sada će mi trebati proključala voda 1,5 litara. Dok čekam da mi voda proključa, treba će mi sok od jednog limuna. Isceđen limun dodat ću u sok. Voda je proključala i ovako vrelo sipat ću u šerpu sa sokom. Sve ću ovo promešati i nosimo na kuvanje. Sad ću sačekati da sok proključa. Kada bude proključao, skidat ćemo i penu. Samo vodite računa, smanjite temperaturu kada proključa, da pena ne izađe napolje, da vam ne iskipi. Sok je proključao i polako skidamo penu. Stavljate učinicu jednu sa strane i tako sve radite dok ima pene. Evo, skinula sam penu, ostavit ću sok da vrije još 2-3 minuta i gotovo je. I ovako pripremljen sok sipat ću u prethodno sterilisane i čiste flaše. Možete i u tegle ako nemate flaše. Sok sam sipala u flaše i sad samo odozgo polako skinite i ovu penu. Ovako na tanjirić i svake flaše. I sada ćemo zatvoriti flaše sa čistim poklopcima. Flaše sam zatvorila. Sada ću ih prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosim ih na hladno i tamno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 5 kg višanja i prvo ću ih dobro oprati. Dobro sam oprala 5 kg višanja i sa sve košticama i peteljkama stavljam ih u šerpu. Ako nemate dovoljno veliku šerpu, podelite ovako kao i ja u 2 šerpe. U svaku šerpu dodajem po litar vode. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Višnje smo kuvali 5 minuta i sklanjamo ih sa vatre. Višnje ostavljamo da se potpuno ohlade. Ohlađene višnje sipam u cediljku i rukom ću istisnuti sav sok. Ovako procedite i koristite rukavice da ne biste ofarbali ruke. Kada smo procedili sok, peteljke i koštice bacamo sa strane i nastavljamo dalje da cedimo svu ostalu količinu.
Evo, iscedila sam višnje i sada ću dodatno procediti sok. I ovako ćemo u drugu šerpu kroz sito procediti dodatno. Dobila sam 4,5 litara soka od 5 kg višanja i 2 litre vode koje sam dodala. I sada dodajem 4 kg šećera, pošto na litar soka ide kilo šećera jer pravimo sirup. Promešat ću da se istopi šećer. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada sok proključa kuvaću 5 minuta. I povremeno ovako mešajte. I evo kad je sok proključao, skidamo penu i kada skinemo penu kuvaćemo 5 minuta. Pripremila sam čiste i sterilisane flaše koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i čepove u proključaloj vodi 10 minuta. I sada ovako vreo sok sipamo u flaše. I odmah zatvaram. I nastavljamo dalje da punimo. I ovako pripremljen sok ostavite da se postepeno ohladi, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!